Redovi ispred ambasada uskoro bi mogli da budu prošlost. Ukoliko sve bude po planu, 1. januar sledeće godine mogao bi da bude dan kada će vam za ulazak u zemlje Evropske unije biti potreban samo biometrijski pasoš. Izveštaj o ispunjenosti uslova koji je poslala Srbija treba da dobije zeleno svetlo Evropske komisije i Evropskog parlamenta, a konačna odluka biće doneta za 2 meseca. Možemo reći da smo na korak do belog Šengena za naše građane počevši 1. januara 2010. godine, ali naravno moramo nastaviti naše napore, moramo nastaviti naš dalji rad, jer sve dok odluka ne bude donešena, nje još nema. Tako da je veoma važno da se ni na koji način opustimo i mislimo da je ovaj posao završen. U delegaciji Evropske komisije u Srbiji veruju da će konačna odluka biti pozitivna budući da je Srbija dosta toga uradila, naročito u 4 ključne tačke. Poboljšana je kontrola granice sa Kosovom. Potpisan je protokol sa Eulexom i to je veliki napredak. Druga tačka bila je izdavanje pasoša za stanovnike Kosova. Vlada je donela uredbu kojom se reguliše to pitanje i sada hoćemo da vidimo kako će se to primenjivati. Donet je pravni okvir za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije i otklonjeni su manji problemi vezani za zakon o strancima. Srpski zvaničnici upozoravaju da nam Evropska komisija neće verovati na reč, već će poslati ekspertsku misiju koja treba da proveri kako ispunjavamo kriterijume. Ipak Božidar Đelić već zna šta će raditi 1. januara 2010. Mi ćemo sa grupom zaslušnih građana otići u posetu Evropi bez vize. Otići ćemo prvog dana. Posetit ćemo nekoliko zemalja. Dobili smo za taj projekat podršku i Evropske komisije i onih zemalja koje ćemo posetiti. Ići ćemo sa građanima koji još nisu posetili te zemlje, a koji su na ovaj ili na onaj način pokazali da su vredni članovi našeg društva. Inače, važnost starog pasoša biće produžena za još godinu dana, ali će za putovanje u inostranstvo sa tom putnom ispravom i dalje biti potrebna viza.